jedna od mojih ideja je bila da, a možda će se ostvariti, evo sad možda i po prvi put to kažem, da bude ovaj festival predstava na dijalektu. Imao sam razgovore ranije sa kolegama u raznim pozorištima koje isto neguju tako sporadično svoje predstave i to možda bude jedno od onog što bi ličilo na festival koji bio prepoznatljiv. Ova revija je drugačije koncipirana i za sada vidite da je to dobro primljeno. Ja mislim da će to ostati tradicionalno i nadalje. Koncepcija ovih malih formi je takva da se trudimo da gledamo, da dovedemo predstave koje su najgledanije u tom žanru. Naravno, tu je i komedija, tu su i drame.